gospodine Gošiću, ja cenim i poštujem vašu trenersku karijeru. Iz tih razloga nekako mi je drago da vas čujem, da čujem vašu ocenu u ove utakmice. Ono što mogu ja kao neki svoj utisak da kažem, da smo u većem delu utakmice uživali, smo gledali dobar futbal, pošten futbal, korektnu igru, dobro suđenje. I ja kao neko ko se zalaže za ovo godinama, prosto sam uživao svem u tome i žao mi je što i Radnički i Tabane nisu konkurenti za najviše prospe. Pa eto, vi ste u vašem pitanju mnogo toga odgovorili, što se ja naravno slažem, i drago mi je da tako jedan iskusan, pre svega sportski novinar i čovjek koji već godinama na jedan izuzetno pravi, kritičan način učestvuje u našem srpskom fudbalu, ima jednu takvu observaciju. Ovo je jedan mlad tim i vjerovatno malo fascinirani samim imenom Radničkog, pa i ovim ambijentom i svim ostalim. Mi znamo da svi ovi igrači naravno su do juče igrali u omladinskom timu i da su ovo za njih pre svega ti prvi početni seniorski koraci, i da sigurno da sve one dečje bolesti oni mora da prebole, da su primili neke, eto tako da kažem, vrlo lake golove iz prekida. Naravno, ja moram da čestitam timu Radničkom na zasluženoj pobedi. Ja sam godinama ovde sa uživanjem dolazio, Radnički iz razloga, pre svega iz razloga i dobrih uslova infrastrukture i stila igre, godinama gaji tu igru do noge. Danas sam baš malo bio iznenađen sa mnogo dijagonala, čak i neka promjena u stilu igre, što naravno očigledno je dalo rezultat, ali malo drugačije od onoga što sam baš navikao. Tek u drugom poluvremenu čini mi se da je tim Radničkog spustio loptu, a i mi smo se malo oslobodili. Ja sam momcima rekao u poluvremenu da ne treba toliki stres, nije potrebno. Mi smo ove godine svoju misiju na jedan pravi način ispunili. Igrali smo sve utakmice, do kraja ćemo igrati. Prvom timu smo ponudili ono što smo ponudili, oni su imali uvid, mislim da će 2-3 dečaka moći da se priključe pripremama prvog tima, da li će biti konkurenta, i naravno to je sve na... Kad kažete prvi tim, mislite na... Na prvi tim Jagodine. Tako je. Na prvi tim Jagodine, tako da eto, to je jedna ideja i pre svega moto uopšte pod kojim postoji ovaj tim Tabane Trgovački. Znači da ti igrači koji izađu iz omladinskog tima i imaju jedan transmisioni period, i da pokušamo na taj način da ih kroz seniorsku ligu afirmišemo. Radnički propustio mnogo prilika, što je problem ovog tima? Jeste, očigledno da tim Radničkog želi iz igre. Mi u ovoj utakmici, pa mislim da ne mogu sad tačno da kažem, igra obe 8-9 standardnih igrača, odbrana je potpuno nova, to nas naravno ne amnestira od grešaka, niti ne umanjuje. Ali smo gledali dobar fudbal, bez obzira koji ste vi tim izveli. Vaši momci su igrali lagano, lepo, do noge, trčali dosta, igrali fair, igrali korektno. Bilo je to ono što volimo da gledamo. Pa hvala vam, vi na kraj krajeva u Pirotu i iz Pirota imate pravo na takav zaključak, i da je drugačiji zaključak imajući u vidu da na tradiciju i na sve ono što ste kroz istoriju ovog kluba videli i gledali, tako da ja potpuno se slažem sa vašom ocenom i drago mi je što vi to tako ocenjate. Ja vam se zahvaljujem, hvala mnogo. Hvala vam.